koliko će vam XP-a dati jedan full red bottle of enchantinga. Svi znamo da je lako doći do 30. levela, ali posle 30. levela vam je sve teže i teže da dobijete XP. Zato danas testiramo koliko će nam 8 redova od 64 bottle of enchantinga dati XP-a. Ja se iskreno nadam da mi kompjuter neće umreti kada budem skočila ovde dole, let's go. Dobro. Skoro 45 levela, imali smo ukupno 512 bottle of enchantinga i dali su nam 44 levela. Što bi moglo da bude 2 puta 30 ako biste istrošili tih 30 levela, tako da, poprilično malo mene ako pitate.